Z budžetom za 2015 rok predvidzene, že bi še obezpečelo penjež za kupovanje išče šteracec hižoh. Naša ideja odljehča za ľudzom život, takže za iduci konkurs prilapime i dokumentaciju kandidatoh, kotri nje dostali sredstva na predhodnim. O tim išćenje prinješena definitivno odluka, ali je predložim, že bi tak bulo, hvarel Miroslav Vasin, pokrajinski sekretar za privredu i obezpečovanje roboti. On pretpostavlja, že budze male číslo tih, kotri nje spolnja uslovija, a šteracec mal ženski pari, kotri budu mace najvecej bodi do stanju hižu. U najhodzacim periodu obiduše hiži kotri kandidati predloželi i očekuješe, že perše useljovanje budze na počatku maja. Sigurno je da ovakvi konkursi mnogo znače sa aspekta odgovora na pitanje i odgovora na to da nije tačno da niko ne želi da ide na selo, nego da sad im ništa nije bilo nuđeno. Biće 40 zadovoljnih i ostali će vjerojatno biti nezadovoljni, ali meni je drago što će ove godine dobiti šansu još 40, znači ti osnovni uslovi su samo da ima posao jedan od bračnih drugova u gradu, iz razloga što ne možemo u ovom momentu, bilo bi nerealno reći da možemo da nudimo posao na selu i da žele da odu, da su podstanari, da nemaju imovine. Dokumentacija nije obsjažna, a každe kto se dostat sredstva treba že bi vibrao valal i hižu. Hiža treba že bi koštala najveći 15.000 evra, a pokrajina dava 1.000.000 dinari, odnosno kolo 9.000 evra. U maju, kad će peršimo ženski pari uselja, budze rozpisani novi konkurs, najavel Vasin.